Moram da izaberem pravi tobogan. Jedan je siguran, a drugi je spretonosan. Svaki put kad izaberem pogrešan, gubim život. Ako izgubim svih 5 života, kamerman će na kraju da pokaže moju najsramotniju sliku koju kad vidite, ja ću umreti od blama. A ispred mene su prva dva tobogana. Pitanje je šta je bolje, jabuke i pomorandže. Pravi je onaj tobogan koji ima više glasova. Ja mislim da bi više ljudi glasalo za pomorandže. Please, reci mi da će biti pomorandže. Da vidimo, da vidimo! O ne, izgleda nisam bio u pravu. Nemoj molim te da se izgubio život već na početku, please. Šta se dešava? Napio sam se u nekom groblju. Znao sam, go, ubit će me u duhovi, go, moguće. To znači da je odgovor bio netačan. Vidite, tek počeo, ja sam već izgubio jedan život i sad ih imam 4. Tačan odgovor je bio plavi tobogan, jabuke. I sada sam se stvorio u novoj prostoriji. E sad, do svakog sledećeg tobogana bukvalno moram da radim parkur i bit će sve teže i teže. Evo me, popeo sam se gore. Dakle, šta je bolje? Da imate personalnog kuvara koji kuva za vas šta god želite ili da imate spremačicu koja sve čisti umjesto vas? To je jako dobro pitanje. Ja bi najradije hteo oba, ali moram da izaberem plavi ili žuti. Mislim da bi više ljudi htjelo da ima kuvara. Evo, pogledajte, svi ulaze u kuvara, zato što možda ti spremiš šta god hoćeš bilo kad. Kuvara, 100%, da vidimo gdje će to biti tačno i... Yes! Još jedan tobogan sam pogodio. Šta je ovo? Moram da pređem preko ovih nekih smrtonosnih barica. Okej, uspio sam. I preko ovih merdevina nas čekaju nova dva tobogana. A pitanje glasi, šta je bolje vreme? Toplo ili hladno? Ljudi, nemam pojma, znači ja bi iskreno rekao da je toplo. Ja više volim kad je leto, ali mislim da će... Evo ova je devojka ušla ovde u leto. Evo i ova je... Čekaj, šta si ulaze u toplo? Okej, ja ću ući u hladno, samo zato što mislim da više ljudi voli hladno vreme nego toplo. Da vidimo da li sam bio u pravu i... Jesam! Jer ti mene zezaš, 9 miliona ljudi kao što je to ovde je glasalo za hladno. Pa jeste vi ljudi normalni, leto je bolje 15 puta. Vi svi u komentarima sad napišite šta vam je bolje, leto ili zima. Moram da vidim vaše komentare, ali ovo je nevjerovatno. Pitanje glasi, šta je više zabavno? Vodeni tobogani ili roller coasteri? Ljudi, ja ne znam šta mi da izaberem ovde. Meni lično su više zabavni vodeni tobogani. Tako da ja ću izabrati vodene, please, da ovo bude to dobar tobogan, molim te, molim te. Yes! Definitivno ima više glasova. O, sad treba da uskočim u rupu do sledećeg tobogana. O, evo su iza mene. Pitanje glasi ovako, koji je bolji superheroj, Spider-Man ili Iron Man? O, majka, ne znam koji je vama, ali meni je iskreno Spider-Man, ali mislim da je više ljudi stavilo Iron Man ovdje, ne znam. Joj, ljudi, ne znam što da glasam. Mislim da je neko uskočio ovdje upravo. Ja ću ući u Spider-Mana, please, da ovo bude pravi tobogan, molim te, znači neću da izgubim život. Yes, gleko, 12 miliona njih je za Spider-Mana i samo 4 za Iron Mana. Okej, Iron Mana niko ne voli. Čekaj malo, kako sad odem do sledećeg tobogana? Okej, kroz ovu rupicu treba da se provučem i evo su tobogani. Znači, šta je došlo prvo? Kokoška ili jaje? Pa logično, jaje prvo. Ne, stani malo. Kokoška. Čekaj, sad mi je mozak stao. Šta je prvo, kokoška ili jaje? Upravo sam dobio poruku da mi vi možete pomoći. Izgubio sam jedan život. Tako da ako sada svi izlištavate like, moći ćete da mi vratite jedan život, ljudi, molim vas. To će mi jako pomoći. I zato sada svi klikite to like dugme da vidimo će mi se vratiti. Neko nije ostavio. Još ti ostavi, klikni. Ajde. Evo ga, pojavilo bi se još jedno. Hvala vam puno ljudi. Kogod je ostavio like, volim vas. Ja mislim da je prvo jaje. Logično prvo mora da dođe jaje da bi se izlegla kokoška. Molim te, please. Yes, to je to. Uspeo sam još jednu stvar. Šta je bolje, Taco Bell ili Chipotle? Ovo su restorani koji kod nas ne postoje. Zato ja ne znam. Ne znam šta su više ljudi izabrali. Ja mislim da je više ljudi izabralo žuti tobogan. Tako da imamo da sam upravo. Please, nemoj da izgubim život. Please, nemoj da... Kada uđete u ovaj lift, znate da je samo jedna stvar, da ste izabrali pogrešno, jer dolazi glupa Pepa prase i ubija vas. Oh my god, ubila me, kao što vidite, mrtav sam. Izgubio sam još jedan prokleti život. Ali hvala vam što ste ostavili like, imao bi još jedan manje da niste kliknuli like dugme. Tako da hvala vam puno ljudi, pomogli ste mi. Sad moram da se vratim nazad i da izaberem crveni tobogan, jer su ludaci svi ušli ovde, umjesto žuti. Baš me zanima kolika je razlika, da vidimo koliko ovo ima... 12 miliona protiv 4 miliona glasova, šta je ovo? Ali pre tog tobogana, izašla je konačno školska kolekcija na Rockman Shopu. I novi ranac je konačno tu, ljudi. Jedva sam čekao, i ne samo ranac, nego ceo komplet koji sad možete poručiti na šopu. Ranac, torba za patike, pernica i flašice za vodu koja je od aluminijuma. I jako je kvalitetna. Također su tamo i olovke koje posebno možete poručiti, tako da sada svi pritite na Rockman Shop i uzmite celu kolekciju dok još možete pre nego što je počela škola. I u komentarima svi ocenite novi ranac od 1 do 10, samo pogledajte detalje. Ispred imamo židovski Rockfam logo, dole imamo gumeni logo, iza ima logo. I cela kolekcija je usklađena na ovaj način, tako da ja čekam da imam vaše ocene. I ostavite svi subscribe da ne propustite kada vas pozdravim u videu, čim vam stigne školska kolekcija. Gdje je sledeći tobogan? Samo želim da pobegnem odavde i da preživim. Šta ja treba da pređem? Imam neke daske ovde, ali neću pasti dole. I onda treba da uskočim dole u rupu. Okej, došli smo do sledećih tobogana. Da li je bolje da se čujete sa nekim ili da se dopisujete sa nekim? Znači, koji je bolji način komunikacije? Ja iskreno mrzim
da kuckam na telefonu. Tastatura je previše mala, dugo ti treba, samo pozoveš neko i kaže, e, ajmo napolje, ajmo, i to je to. Tako da bolje pozivi, please. Samo ne budu ovi ludaci da su izabrali, da se kucaju porukama, molim te, molim te, yes! 11 milijuna ljudi reklo, da voli više da se čuje. Čekaj malo, sljedeći topogad je ovde, moram da pređem neki čudni lavirint ovde, to jest... gledaj kolika je rupa dole, alo, ću ja uspjeti ovo. Čekaj, tobogani su tačno ispred mene, samo treba da pređem ovoj čudnu prepreku. E, ovdje samo mogu ovako, uspio sam. Čega se više plašite, paukova ili zmija? Ja iskreno mislim da se ljudi više plaše zmija, i ja isto. Pauka bi mogao čak i da držim, a zmiju ne zna šta će da te ujede, da će da te ovako stegne, tako da mislim da se više ljudi plaše zmija. Da li će to biti tačno, molim te da bude tačno, molim te da bude tačno. Ne, u liftu sam, samo znate šta će da se desi. Lift, znao sam. Ej, uspio sam. Ne, ovo je bila samo zamka. Pogrešio sam još jednu stvar. Je li ovo moguće? Očigledno se više ljudi plaši paukova, što meni nema smisla, brate, pauk nije toliko strašan. Gled, 10 miliona se više plaši pauka, 5 miliona zmija, kako? I dobio sam sljedeće pitanje, koji standard je bolji, vanila, jagoda ili čokolada? Ja mislim da su svi izabrali čokolada, a imam pitanje za vas. Koji je vama rock sok bolji, ljubičasti ili zeleni? Svi znate da je ljubičasti od grožđa i borovnice, a zeleni od jabuke i od kivije, tako da hoću da vas vidim. Napišite svi i ovo u komentarima. Ja mislim da je ovdje pravilan samo čokoladni, 100%. 100% će svi da kažu da je čokoladni najbolji, jer siguran sam u to da vidimo jeste. I bilo je toliko. 3 miliona ljudi je reklo čokolada. Sad imam 3 odluke, ovo je preteško. Oh my god, koji je najbolji instrument? Klavir, bubnjevi ili gitara? Ja iskreno mislim, čekaj malo, obadik se rokve majicom. Ajde, uskoči, uskoči ti prvi. Molim te, ti prvi. On kaže da je klavir. Ću vidjeti da li će umreti. Ovo je možda varanje, ljudi. Jer ako umre, pojavit će se ovdje negde. Tu treba da se pojavi kod ovog. Nije umro. Izgleda je pogodio, ljudi. Ovo nije varanje. Ovo nije varanje. Izgleda je pravilan klavir. Da vidimo. To bi ja izabrao, iskreno. Čekaj. Tačno! Gle koliko! Niko ne voli bubnjeve, samo 800.000 ljudi. Okej, evo nas do sljedećeg tobogana, gde je uopšte? Okej, našao sam dole. Igra je kamen, papir, nakaze. Šta biste najpre stavili? Ja iskreno, šta ako vam sad ovo kažem, ne mogu sama igrati nikad kamen, papir, nakaze. Ja uvek stavljam kamen. Zato što sam ja Dexrock, ja verujem u kamen. I zato ga uvek stavim prvo. Tako da, ja mislim da to isto ljudi drugi rade. Imam plan, sad ću se vama da odigram kamen, papir, nakaze. I nemojte da varate, zanima me ko će pobediti. Pokažite sa mnom kamen, papir, nakaze. Da ste me pobedili. Ja ću izabrati kamen. Kamen mi zvuči kao bolje opcije, ljudi. Da vidimo da li će to biti tačno. Da vidimo. Yes! Gle koliko njih stavlja prvo kamen. Okej. Znači nisam jedini. Sljedeće 3 tobogana glase ovako. Koja je bolja troll faca? Da li je bolja A, B ili C? Mislim da je C. Mislim da će svi da kažu da je ova najbolja. Slaže se i ovaj lik sa rock majicom sa mnom. Jeste! 6 miliona njih je reklo da je ova najbolja. Koja je najbolje povrće? Da li su to šegrepice, brokoli ili kukuruz? Ja iskreno mislim da će više ljudi da kaže šakarepice. Jer brokoli niko ne voli, previše zeleni povrćas, kukuruz, tu i tamo. Ali zato, ako ne voliš šakarepe, ja mislim da ti nisi čovek. To je najlepše povrće ikad. Hajde vidimo da će to biti tačno, please, žuti tobogan, daj mi sreću, please, žuti tobogan. Neeeee, kad vidim ovaj lift, znam da dolazi smrt. Oh my god, gde sam ja u nekoj šumi? Siren head, slobodno me ubije jer sam pogrešio. Evo, ubio me Siren head. Tačan odgovor je izgleda kukuruz, jer brokoli nije 100%, znači rozi tobogan je sigurno tačan, da vidimo da sam u pravu. I jeste, to je tačno. Čekaj malo, jesam ja to došao do kraja? Ovdje piše exit. Stani malo, ako sam uspio da pređem sve i da izađem iz ovog gludog sveta. Ne, nisam, sad sam u nekom novom svetu. Sad ima 4 tobogana ili ti mene zezaš? Ovo će sad tek biti teže, ljudi. Imam 4 tobogana, pa koji je pravi? Koja je najbolja sezona u godini? Da li je to proleće, leto, jesen ili zima? Ja mislim da će svi da kažu leto. 100% je svima omiljeno leto, tako da ću ti zapravo rozi tobogan, molim te. Bilo je 4 opcije, samo da ne pogre... Kako? Ladno ljudima nije omiljeno leto, pa ste vi normalni ljudi, gde vi živite? Da ću umreti. Hugi Vugi, znao sam. Evo ga, Hugi Vugi dolazi. Ćao, Hugi, ubi me slobodno, pogrešio sam. Evo ga, skočio je. Uplašio sam se, bukvalno od ozgoja došao i ubio me. Onda je vjerovatno zima. Valjda je zima. Kako ljudi vole zimu, jeste normal? Zima je. Zima i leto imaju najviše glasova. Ljudi, ja sad stvarno vas želim da pitam, šta je vama najbolje? Slatko, slano, kiselo ili ljuto? Ja mislim da svi najviše vole slatko. Znači, nemojte da se šalimo, ljudi. Svi najviše volimo slatki rock sok, slatku rock čokoladu. Niko ne bi volio slanu čokoladu ili kiselu ili ljutu, tako da iskreno mislim da je plavi tobogan pravi ovdje. Ako nije, poludeću. I jeste, pogled koliko je, niko ne voli ni kiselo, ni slano, ni ljuto. A koji bi bio najgori burger na svetu?
da li bi to bio burger sa noktima, sa pastom za zube fujčina, sa kosom bljak ili sa novogodišnjim svetlima? Ja mislim da je sa kosom najgori. Znači, ako nisu svi stavili da je sa kosom najgori, onda su ludi. Zapravo možda jeste, svi su stavili da je sa kosom najgore. Koji je najbolji način da jedete jaje? Ja ću vam reći kako ja jedem svako moguće jutro omlet i stavim unutra svaki put šunku i sir. Svako božije moguće jutro, već poslednjih 6 godina. Možda volite ovako na oko, možda volite... Ja mislim da više ljudi voli na oko, iskreno. Okej, ja mislim da na oko najpopularnije. Mislim da će svi da glasaju na oko, da vidimo da li će biti... Jeste, svi na oko! Omlet samo 400.000 ljudi jede. Kako vi jedete jaje? Okej, koja je najbolja rasa pasa? Ljudi, ja ne mogu više. Ali reći ću da možda najviše ljudi vole čivave. Ovo je moj poslednji život. Please, samo da pogodim, please. Jel vole najviše? Znao sam da ne vole čivave. Kako vole čivave? Niko nema čivavu. Evo, ubit će me Squid Game lutka. Jej, glupa lutka me ubila. Sad moram da pokažem moju najsramotniju sliku. To je Skamerman. Skamermane, izgubio sam sve živote i kada pukneš prstima, ova slika će se pokazati. Ja ne znam puknem prstima. Okej, ja ću umjesto tebe. I... Evo ovo moja najsramotnija slika. Jako dobra slika. Užasno je. Kliknite onda na sledeći video.